Zima. Za publiku. E, zilka, ovo, gledaš? Što ima? Zilka. Kada je već? Ne, dole. Ne. Ajde, ima ti. Sam što ga sam pofali. Ima nešto, ne je bez ić. Pa nije. Moglo bi i bolje. Ej, dole ti je zakačeno. E, pa poleka ne ja ti. Aj, ovako. Dobro, ima, ima. Pokrupni se? Pokrupni. Da. Da. Pomalo koma pokrupni. Ajde, dečko. Sve zdravije. Ja idem na moje to mesto. Ajde, ima. Taj mene što ima. Svega za svega. Nije loš. Dream. 20 i... Ne znam... 4. septembra 2023.